brate, ova nova stolica, znači, 100 puta mi se već desilo da oko 7 i samo bukvalno... Ok, ajde, polako. Pozdrav moje drage lepotice, dobrodošli u još jedan video. Ja sam u potpunoj dilemi i evo sad već 15 minuta sedim ovde i razmišljam šta da radim i... Ovako, znači... Danas ću da vam pokažem sve lakove koje sam potrošila do sada u ovom tagu gdje planujem, znači lakove iz Avona do pola, pošto su uglavnom svi bili full size, tako da sam odlučila da to radim do pola, čisto da prođem kroz što više lakova mogu. I zadovoljna sam, znači, svojim napretkom i pokazat ću vam ga za koji moment. E sad ovako, imam ja jednu tu sad dilemu, pošto je sad došlo ovo proleće i dolazi leto i šta znam. Prosto nekako, ne znam, toliko imam divnih lakova, evo gledam ih sad ovdje u fioci, znači predivnih lakova i nekako ne mogu da ih zaobilazim. Tako da sam ja odlučila da ja ubacim još neke lakove koji nisu samo Avon lakovi, nego različiti razni brendovi, znači svega ovdje ima. I sad sam napravila sebi ovaj jedan mali točkić gdje sam stavila sve ove bojice nove koje želim da uključim ovaj tag, ali ne mogu, ja kad je boja u pitanju, ja prosto ne mogu, ja mene boje toliko privlače, to je, ljudi moji, to je, vi ne možete to zamisliti, ja kad ulicom idem, samo vidim nešto šareno, meni je ovako, odmah, znači, pažnja, odmah, to je nešto u mozgu, nemam pojma. Uglavnom, onda sam ja sebi napravila još jedan točkić, pošto me ovo nije bilo dovoljno, sa raznim ovaj brendovima lakova, i ovi su mi tako bili nekako prolećni i lijepi. I onda kad sam gledala te, onda sam gledala i ovaj točkić sa bojama i on mi je isto lijep i totalno mi se sviđa ove neke zelene ovdje. Ovo je Kiko koju sam dobila od Mišiške, to ono jedva čekam, gorim ono da probam, nisam još nijedno mazala. Onda imam Kikov jedan od Selvije koji je obožavam što sam dobila. Onda neki što sam ja kupila, ovaj Morgan Taylor, ima svakakvih brendova. I jednostavno ne mogu da se odlučim i ja sad ne znam ušte kako da nastavim ovaj tag. Nemam pojma, pa sam kontala da prosto nemam pojma, da samo nedoumice moje. Ništa ovako ću ja da uradim. Ja ću sad vama da pokažem, prije svega ću vam pokažem šta sam završila, a onda ću da vam se javim s ovim tagom malo kasnije, znači neću vam se javiti tipa za mjesec dana kao sada, dobro, malo kasnije, malo dobro, tipa na mjesec dana kao što smo do sad išli, nego ću da ostavim malo više vremena, pa recimo tamo negde da vam se javim na početku leta ili tako nešto, da nemam pojma, da ne bude toliko često, da malo imam više vremena, pošto sam sad očigledno, znači hoću da ubacim, znači još gazilion lakova, znači ne mogu, jednostavno ne mogu da odolim, tako da ću ja onda kako koji svakako budem planovala, pošto sam ubacila da trenutno radim ovaj Finish 5 by Cinco de Mayo i tu sam ubacila, gde su? Ubacila sam ovaj China Glaze Neon, ovo je I'm with the Lifeguard, svi ste pitali u komentarima koji je ovo lak I'm with the Lifeguard, China Glaze Neon kolekcija. Ovo se zove Rose Among Stones, jedan od najljepših, obožam ga. Ove dva su mi sada kao i ovaj mali mat i to isto panujem, znači hiljadu nekih tako lakova sa strane će biti dodatnih. Tako da ću ja svakako vama da pokažem koje sam potrošila kada se sljedeći put vidimo u ovom tagu, challenge-u, ne znam, nadam se da ste me razumeli, ali prosto dilema je ozbiljna. Uglavnom, znači, potrošila sam skoro sve sa ovog prvog točkića, osim ove, koja se zove Matte Slide, ovo iz Finish Gel, Avonove kolekcije, znači jedini je taj ostao i ostaje ovaj Sterling, to je ovaj srebrni. I šta ja znam, mislim ovaj mi je ekstra, stvarno volim da ga, ali nekako kontam da sad je već počelo proći, šta ja znam, onda me malo ova boja slabije privlači. A ovaj mi je superiška lak i sve, ali isto tako mi je nekako malo zimskija boja, tako da ostavit ću to, mislim naravno trošit ću i dalje, ali onako namazat ću ga jednom u mjesec dana. Ali svakako radit ću na njima, ja ostao još jedan, a ovaj nisam rekla, da. Ali ovaj ću sada navalim, znači ovaj plavi, mislim da se zove Royal Blue, ovaj ću sada da ga uništim, znači ono.
E sad nisam vam ovdje ni zapisala moj napredak, sad ćemo mi to ovako u hodu, čisto da vam fokusiram. Radila sam svašta, znači radila sam ombre, mazala sam ovako random, ovo ima jako mali napredak, otprilike ovako ovdje. Radila sam random tako neke, ajmo sad jedan dobar fokus, evo ga, nadam se da možete da vidite. Otprilike, evo ga ovdje, malo samo ispod je došao, znači njega sam stvarno najslabija, ali divna je boja, stvarno je divna. Zove se Mud Slide i sljedeći je ovaj Sterling, on onako ima fin napredak. Evo ga, znači ovdje smo krenuli, ovdje i ovo je cilj. Ima fin napredak, ali kažem, bojica je nekako zimska i ne znam, ono, treba će mi neko vrijeme da ga da ga potrošim, ali hoću da kažem, znači stvarno sam se trudila, kombinovala sam razne kombinacije, radila sam jako puno ombrea, jako puno ombre dizajn i ne znam, nekako volim to, jako mi je veselo, volim tako da kombinujem i to mi se baš mi nekako išlo uz ruku. Sad u posljednje vrijeme malo sam slabije s tim, ali dobro. Znači to su ta dva i ovaj na koji ću sada da navalj, znači ovaj znam sigurno ću, za njega se ne sekiram. Ova dva će ići malo sporije, to već vidim sad, ali dobro. Uglavnom, sad ću da vam pokažem sve što sam završila do sada u ovom tagu. Ovako, prvo ću da vam pokažem, da, moram ovaj samo da kažem, pošto su ovo te nove bojice i ubacila sam ovaj ovdje rozi, gdje, jeste, ovaj ovdje. Ovo je ovdje rozi i već sam ga završila. Zato što je bio već on, prošle godine sam ga dosta planovala i već je bio pri kraju, zove se Acid Pink. Pre dobro, znači Speed Dry kolekcija iz Avona pre dobro ide gdje je ovaj, sa ovim matte finishom iz China Glaze-a. Znači ove dve bojice idu pre dobro, zato što ove China Glaze matte finish, ovaj matte top coat, ima zove se Matte Magic, flat finish top coat, ima neki, daje onako kao neki malo žućkasti preliv od gore, ne znam, onako malo samo za nijansu ti oko primeti. I onda kada to ide preko ove roze, tako se stvori neka prljavo roze, onda još bude mat, ja sam otkinula, znači ko me prati na Instagramu, sigurno ste vidjeli onu fotku što sam ubacila sa pink mat noktima, to je bila ta kombinacija, ja ne znam, znači obožavam. Tako da taj lak sam završila i prije nego što vam snimila ovaj video, ali dobro. Tako da u sve najbolje da ja vas tako obavestim, znači koji lak, kako koji završim i to je to, znači ne vredi drugačije. Uglavnom, znači ovaj točkić, šta sam sve završila? Evo ovako izgleda, znači moj točkić koji sam završila. Nažalost, znači nisam uspjela da završim samo ovo, ovo je matte slide i ovo ću sad da urnišem, to znam sigurno. I nisam uspjela ovaj sterling da završim, iako je ovdje otkinuta, ali nisam, znači to sam pogrešila od kad sam obeležila, ali nisam uspjela da je završim. I sad ću da vam pokažem sve ove koje jesam. Vidjet ćete neke koje i nisu ovdje, koji su pored toga završene, to što sam dosta lakova i kombinovala. Tako da, eto, to je to. Znači, prvi je baš jedan u tom smislu, znači, oba. Izađe iz fokusa, gledam ovdje pa ne kontam. Evo, potrošila sam ga ovako, zato što sam ga dosta kombinovala. Ovo je jedan mališa iz Speed Dry kolekcije, zove se Tirkis Pop. Zatim iz Gel Finish kolekcije imamo ovaj crveni koji je otišao do kraja, mislim otišao je do cilja, je li tako? Zatim imamo jedan od najlepših lakova u Avonu, ovo je neki nude. Ne znam, jedna savršena nude boja. Nude boja je jako teško izabrati za tvoju kožu, ono kad izabereš nešto tebi baš dobro stoji. Ne ide svaka nude boja na svaku ruku. Ova, srećom, ide na moju, ja sam jako zadovoljna. E, zatim imamo ovo, jako jedan interesantan slučaj bio. Napisala sam prošli put u opisu videa, ovo sam pogrešila. Ovo lak uopšte nije bio na ovom točkiću, ja sam svo vrijeme, svih mjesec dana sam ga koristila kao da jeste. Ovo je skoro druga neka bojica, vidjet ćete, to je ova, evo je sad kad već pričamo. Ja sam pomešala ova dva i svo vrijeme sam ovaj koristila kao ono full, da, to je to. I tek posle snimanja tog videa sam shvatila, sam pogrešala, ali nema veze, znači eto, njega sam isto trošila, taj se zove Mod Gold. A ovaj sam potrošila, znači evo ga to ovdje, ovo je neka jako čudna metalik, onako boja, nemam pojma, zove se Golden Vision. Zatim imamo ove dve zelene, znači,
Ova se zove nešto Midnight, ne znam šta, a ova nema ime, ova iz Gel Finish kolekcije. I eto, znači otišli su, njih sam baš koristila, jako volim te zelene nijanse, su mi predivne. Zatim imam ovaj Opalescence, to je od ovih novih koje sam ubacila, ali sam među vremenu uspjela da ga potrošim. Najviše sam ga koristila dole na papcima, sam ga mazala, znači na nogama. Zatim imam ovaj Sky Navy, je se tako zove? Sky, da. Ove, izgleda ovako, to je skoro crni, ali je onako ljubičast. I njega sam uspjela da potrošim jako, jako dobro. Ide onako baš zimska boja. Ovo je ona jako lijepa boja, onako šuć muć boja, ali jako je vodena. To je ono što mi se nije dopalo kod ove nijanse. Ovo je Speed Dry, zove se Smoky Plums. I imamo ovu bordo. Ne znam zašto jako teško postižem za ovim bordom bojama, volim ih na noktima, nije da ih ne volim, ali ne znam kako, treba baš nešto da se nateram da bi posegnula za ovom bojom. Ona se zove Vampy Tap. I pre toga imam još tri laka da vam pokažem, znači koja su također završene u ovom tagu, koja nisu isto bile na ovom točkiću, a to je ovaj, evo ga, on je čak do ovde došao iz Speed Dry kolekcije. I on se zove Fast Time Teal, zatim imamo ovaj Petal koji je bio u novogodišnjem tagu, po 25 projektu, mislim, ili... Ne, bože šta pričam, Finish 10 by Spring, to sam sad potrošila. Ne mogu, već sam izašla skroz iz koloseka, ne pamtim više. Ovo je jako, jako, jako lijepa, interesantna boja. Zaboravila sam kako se ova zove, pošto je gel. Nema ime dole, ali jako, jako interesantna i to je to. E sad ovako, znači pokazat ću vam šta ubacujem. Ubacujem ove sve boje. Ovdje imamo različitih stvari, znači ovo je Golden Rose, sad ću vam pokazati, ovo je broj 47. Evo ga, predivna jedna bojica. Zatim imamo Koi, ovo je China Glisto. Idem sad, znači, redom ovako vam pokazujem kako ovo ide. Predivna, evo već sam je ovdje malo i koristila i obeležila dok li ću ići. Zatim ide jedna najdivnija ciklama, jao kako je ova dobra ciklama, brutalno je dobra, brutalno je dobra. Nadam se da sam u fokusu, sam ja u fokusu, ljudi, ja ne vidim odavde. Evo ga, ovako izgleda. Zatim ova sljedeća mi se jako, jako dopada, ovo je 433 Deep Blue, ovo je Flormar lak. Predivna plava boja, ne znam koliko ovo prolećno, iskreno, ali eto, meni se jako dopada. Ok, primaknula se ovako malo da mi bude zgodno bume liđa kad se prevalim preko stola. Znači ovako, ovo je sljedeća, ova se zove... Ok, evo ga, sljedeća, znači je Riveting, ova divna narandžasta bojica, predivna, to je ova ovdje. Zatim jedna od mojih omiljenih. Ova zelena, ovo je jedna od najlepših zelenih od China Glaze što sam vidjela, predivna. Zove se Running in Circles. Zatim imamo ovu žutu iz Avona. Ovo nije ona prava, ona kao Sunshine žuta njihova, što mislim da se zove Limoncello, nemam pojma. Nisam sigurna, ovo je neka druga i ne znam nju ime, ali to je ova ovdje. Evo ga, jako je lijepa. Ali onako ide malo više kao na neki limun. Zatim imamo ovu Pink koju sam potrošila i naravno sad se promućkala, pa vi to ne možete da vidite. Sada možda možete oko nas. Evo, vidite odavde. Evo ga. Znači to je Asap Pink. Predivna bojica. Zatim ova sljedeća koju sam ubacila jeste ova. Moram malo da je promućkam, sva se nešto separatisala. Evo ga, ovako izgleda. To je onako kao neka off-white boja, ali ima u sebi pink. Zatim, ovo je ova što kažem, što sam potrošila prije nego što sam snimila ovaj video, Opalescence. I zatim imamo dve zelene, ove dve su jako, jako interesantne. Prva je ova koja je kao neki top coat sa šljokicama. Znači, nju sam ubacila. Jako interesantna zelena i ovo je totalno onako opaque boja, ovo je Speed Dry, neka, nemam pojma, bleda, pastelno zelena. Zove se Lime Splatter, a ova prije nje što sam pokazala se zove Divine Lime. Znači ova se zove Divine Lime, to je ova ovdje, a ovo je Lime Splatter. Eto, to je to, lepotice moje. Što se mene tiče, znači,
stvarno ne bih vam sad vadila sve te silne lakove i pokazivala to što ih ima jako mnogo koje ću ja sad da uključim u sve ovo. Znači ne samo ovo što sam vam ovdje pokazala, znači ne samo to, nego još u Fioci ovdje imam neke letnje baš predivne boje koje želim da koristim i da uživam u njima. Tako da vidjet ćemo se za nekoliko mjeseci. Vidjet ćemo se za neko vrijeme, znači kad ja to ovako budem malo panula pa skupim sve, onda ću vam usnimiti, znači koji su to bili lakovi. Svakako, evo imamo ovdje par nekih koje, recimo uključujem ovaj Essie lak koji je, znači ne korišćen uopšte, i dole sam ovako obeležila, znači dok li hoću. Onda recimo ako ubacujem ovako neki pink koji je već malo potrošen, obeležim koliko i dok li hoću. Znači sve ja to zabeležim i sve ćete to moći da vidite sad koji god je lak, nije bitno. Tako da eto, to je to, jako se radujem, jako sam uzbuđena to što ono konačno boje su tu. I sad ću da se igram i da se mackam, znači do sutra. Tako da, eto, nadam se da ste uživale. Ako želite, slobodno se pridružite meni u ovom tagu. Ovo je super zabavno jer stvarno, znači, morate priznati koliko samo puta ste bacile lak koji je skroz onako zgužvan i osušen i nikakav. I ono, totalni waste novca i prostora i svega. Ovo je stvarno odličan tag i odličan proces da nekako prođete kroz sve svoje lakove. Evo recimo ja sad ovo što sam potrošila, ove što sam sve ovdje pokazala u ovoj kutiji i šta znam. Znači ja sam sad ovdje skontala i neke formule koje su mi dobre, boje koje su mi dobre, koje nisam možda znala da mi se sviđaju ili koje nisam možda znala da mi se ne sviđaju. Znači skroz nekako uđeš u neki štos i stvarno ti pomogne kasnije pri izboru kada kupuješ neke nove nijanse i nove lakove. Tako da ovaj stvarno je odličan tag, pozivam sve vas lepotice i pretim vam sad sa ovim točkom da mi se pridružite. Sigurna sam da možete. Da, još jedna stvar je, ovaj tag me naterao da pravim tako neke dizajne noktiju, nešto novo, nešto što nisam do sada, onako me skroz nekako poguralo kroz neke moje limite da pravim neke tako dizajne koje nisam ranije i kombinacije koje ne bi ranije uklapala, tako da ovaj tag je odlična stvar, definitivno ako vam ovo zvuči iole primamljivo, interesantno i nešto može da vam pomogne, pridružite mi se, možete da me tagujete na Instagramu ili dole u komentarima pišite ili nemam pojma ni ja kako god, u vašoj nekoj privatnosti to radite, ali eto, pozivam vas sve, znači ko je zainteresovan, ljubim vas puno, pratite me na Instagramu, dođite na Face, pišite mi lijep komentar dole i mi se vidimo u sljedećem videu.